Novi Pazar dobio je danas sanitetsko vozilo opremljeno inkubatorom, što će prevremeno rođenim bebama dati veću šansu za preživljavanje. Ministarka pravde Nela Kuburović i ministar zdravlja Zlatibor Lončar u Kruševačkoj opštoj bolnici obavili su simboličnu primopredaju 15 sanitetskih i terenskih vozila namenjenih opštim bolnicama, domovima zdravlja i kliničkim centrima širom Srbije, čija je vrednost 46,4 miliona dinara. Ključeve novog vozila direktoru opšte bolnice Novi Pazar, doktoru Mirsadu Đerleku, danas je u Kruševcu uručio ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Inače, ovakvo vozilo dobile su i Nišlije. Posebno bih ovde izdvojio dva vozila koje su sa naše leve strane, a to je nešto što do sada nismo imali, što je predstavljalo veliki problem, a to su saniteti opremljeni sa inkubatorima, portabilnim inkubatorima za prevoz prevremeno rođene dece. Jedan sanitet ide u Niš, jedan sanitet ide u Novi Pazar, tako da sada prevremeno rođena deca kada moraju da idu u drugi centar neće imati problem, imaće najsavremenije vozilo opremljeno po svim svetskim standardima. To je za ovu priliku za nas veliki, veliki uspeh i izuzetno smo ponosni na to, jer ćemo dati šansu toj prevremeno rođenoj deci za veću šansu za preživljavanje. Ministarka pravde Nela Kuburović je istakla da je sredstvima prikupljenim po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja Ministarstvo pravde ove godine obezbedilo 351,5 miliona dinara za realizaciju 98 projekata, od čega je za potrebe zdravstvenog sistema opredeljeno preko 131 milion dinara. 46 miliona dinara je izdvojeno za nabavku sanitetskih vozila koje se dodeljuju domovima zdravlja i kliničkim centrima i bolnicama. I upravo danas imamo priliku da prisustujemo predaji 15 vozila koje dodeljujemo domovima zdravlja i kliničkim centrima. Ministarstvo pravde će nastaviti sa sprovođenjem konkursa. Početkom sledeće godine očekuje nas sprovođenje novog konkursa radi dodele sredstava iz oportuniteta i ono što je najvažnije da javno tužilaštvo i tekako primenjuje ovaj institut. Podsećamo da je prošle nedelje na konferenciji za novinare direktor opšte bolnice Novi Pazar, dr. Mirsad Đerlek, najavio izgradnju novog hiruškog bloka, otvaranje psihijatrijskog odeljenja, službe za bolesti zavisnosti, jedinice za moždani udar i angiosale. Đerlek je tom prilikom istakao da opšta bolnica u Novom Pazaru ima značajnu podršku Ministarstva zdravlja Republike Srbije.